Ovo je četvrta godina za redom da ovakav izveštaj pripremamo i da ga publikujemo na ovakav jedan način. Kao i prethodnih godina, naš izveštaj o društveno odgovornom poslovanju je verifikovan od strane nezavisnih revizorskih institucija. Ove godine je za to bila angažovana revizorska kuća Ernst & Young. I moram da se pohvalim da je izveštaj za 2013. godinu ocenjen po svojoj obuhvatnosti podataka i po podacima koji su u njemu prezentovani, ocenjen bolje nego prethodni izveštaj i za ovaj izveštaj za 2013. godinu dobili smo ocenu A+. Titan Cementara Kosjerić je prva kompanija u Srbiji koja je za izveštaj o društvenom odgovornom poslovanju dobila ovako visoku ocenu.